kod upravne zgrade nekadašnjeg Uzora, sugrađanin Vladimir Jovanović udario je dva parkirana vozila, a po izlasku u Karađorđevu ulicu napravio i direktan sudar sa vozilom koje se kretalo. Na sreću povređenih nije bilo, a na svim vozilima pričinjena je manja materijalna šteta. Odmah potom Jovanović je izjavio da se nije kretao brzo, da su mu stakla na kolima bila zamagljena i da je to razlog što je pričinio tri udesa zaredom. Na pitanje zašto se nije zaustavio pošto je udario prvi automobil, Jovanović odgovara da je žurio i da zbog toga nije stao. Ništa, udario. Pa kako? Ne znam ja kako. Tamo si kola izlupao, kako si vozio? Dobro, vrlo prijatno. Vrlo polako i oslobođeno. Pa kako oslobođeno, napraviš i neko rekude se. Sad ću. Možda je staklo bilo zamagljeno. Više. Što nisi stao na prvom udesu? Kad sam udario. Što se nisi zaustavio? A nisam bežao, ako mislite na to. A žurio sam. Pa gdje se žuri toliko pri vožnji? Pa nisam žurio pri vožnji, nego sam žurio kad sam izašao. Po izlasku u Karađorđevu.